Borko, za tebe se mora malo se udaljujem da bi mogli da normalno razgovaramo. Ajde, od toga počnem. Neki kažu 2.8, neki 2.9, neki 2.10. Koliko si porasio? 210 je visina. Zašto smo razgovarali? Ušao si u snagu, u visinu, igraš sve bolje i bolje. Tako da postaješ važan stup. Jel si svestan toga ranije, dok si bio malo mlađi, da si želeo tamo, tamo, tamo. Je sad na jasno šta hoćeš? Jeste, jeste. Kao što ste rekli, neiskustvo ranijih godina. Sada situacija je, kao što vi vidite, sami drugačija. Radilo se na tome, na košarkaškim delovima, na snazi. I došlo je ono vreme kako treba da bude. Sad će biti onaj pravi Borko kako smo očekivali još kad si bio mlađi. Ajde o Zemunu, pitao sam Marka Petrovčenica i ETN. Pa, pre svega nismo se znašli na njihovu veliku agresivnost. Imali su veću želju od nas za poverom. Daleko od toga da smo mi tamo otišli da izgubimo i da budemo poraženi. Jednostavno, videli ste i po statistici i po svemu da nikome nije bio dan za igru ni za košarku. 19 izgubljenih lopti je mnogo i atipično za našu igru, ali to je, ja kažem, samo jedna utakmica, nije izgubljen rap. Naravno. Jedna bitka i vidite i sami atmosferu dobra i ako smo izgubili, da kažem, niko se ne raduje porazu, ali evo sutra imamo utakmicu protiv Konstantina, da se popravimo, da se podignemo, onda petak Beo Vuk, mislim da i to dobijemo i da pokažemo da je zaista to bio samo jedan kiks u Zemunu. Upravo to, posle Zemuna, jer ove dve utakmice vidite kao izazov, kao želju, e sad ćemo da... Naravno, čekamo sutra Konstantin sa velikom željom za igru i da popravimo sve što smo u Zemunu, da kažem, propustili. Imali smo šansu i tamo, donekle, ali opet ja mislim da ćemo sutra da pokažemo onaj pravi Pirot koji će biti sigurno konkurentan za viši rang. I sutra i u petak. I sutra i u petak, naravno. Ajde, neka bude tako. Hvala. Srećno.